kamioni SNB gradnje dovoze zemlju, stotine kamiona zemlje stiže na delo deponije i sa tom zemljom pokrivamo deo tela deponije na kojem se neće dalje nasipati smeće. Do sada je nekih 200 do 300 kamiona zemlje stiglo. Na telo deponije treba da stigne oko 1000 kamiona zemlje. To je nekih 15.000 metara kubnih. Pokrićemo deo deponije na kome nećemo dalje nasipati smeće.